cez obilazni put. Ne morate paziti jer ima kamion. Kamioni dolaze odavde, evo ih. Kamion. Evo je žena ide. Pa će pre. Gospodja, kako se snalazite u ovom kraju? Kako se snalazite ovde? Sva prvi put tu sam prošla. A ove stepenice kako? Gore, za most. Ne. Jel mogu da pitam vas? Kako se snalazite ovim stepenicama gore? Pa dobro, za sad ide, ali nisu baš sjajne. A ovaj put za obilazni ovde? Bilo je ranije tamo, sad su ovo napravili. Znači, stepenice može bolje ili vam ne smetaju? Stepenice još mogu da knjižemo niz njih. Dobro. Solaris just stiže, yeah.